kaskaderi! Veliko putovanje. Ridikulus, pre 20 godina građanine Kvestus pobedio bih Zerusa i Zanzibusa. Furiozus, nemaš pojma, građanine Lajus, ja, Kvestus, bio sam najbolji. Tri put Z. Gladijatori, sad kaskaderi. Kaskaderi nemaju strah. Bilo na zemlji ili na vodi. Evo gladijatora, sad avijatičara. Nemaju strah. Svi su u vazduhu. Spektakularni. Đevolske brzine. Igraju se strahom, seju stravu po gledaocima. Prijatelji kaskaderi, akrobate. Tri put Z. Kaskaderi, mačevaoci, nemaju strah. Tri put Z. Gladijatori, sad kaskaderi. Vezov se ljuti. Bežimo, građanine Lajus, bežimo! Krenu se brzo, bes vulkana izgleda strašan. Spasavaj se! Kasno. Mislim da smo gotovi. Završili smo. Upravo si, brate, acta est fabula. Jupitera mi, šta je bilo? Gde smo? Junone mi ne znam. I ko su ovi čudni patrici? Nikad nisam video ovoliku kočiju da ide bez konja. I toliko bučnu, vulkanami. A, tu ste, ustajte. Svuda vas tražimo za scenu trke dvokolica, ajde. Kako to trke dvokolica? Trka dvokolica? Hermesa mi moj brat i ja smo u tome nepobedivi. Još bolje, genijalan štit izgleda pravi od pravog. Genijalno, genijalno. Genijalno, šta stvarno znači ta reč? Brate, nismo više u Pompeji nego u Novom Svetu. Težina! Požurite! Trošimo 500 metara filma za trku dvokolica. Jesu li kaskaderi spremni za zid? Biće, Bob, upravo ih postavljamo. Ali to nisu oni uobičajeni. Jesi li sigurno da će ovi biti dobri? Pazi! Ovo je značajna scena! Ne smemo da povredimo vedete! Pažnja! Ovo čudno podsjeća na Pompeju. Bog miljuća mi, ovo je veštački kamen.
Zdravo, jel vi menjate Billa i Joe? Billy, Joe, Ja sam Zazie, šef kaskadera na filmu. šef gladijatora. Dobro, pretpostavljam da ste već radili trke dvokolica. Da, građanko, u Koloseumu u Rimu, a onda i malo pre u Pompeji. A, Pompeja, nestali grad. Grad je nestao, ali kada? O, pa, pre skoro 2000 godina. 2000 godina? Vulkana mi sigurno sanjamo. Dobro, momci, scena je hiper prosta. Naše dve zvezde, Gloriana Grant i Doug Douglas, pokušavaju da vas stignu, ali ne uspevaju. Ne brinite, snimamo samo jednom sa 5 kamera. A, sa 5 kamera? Odličan štit, vrlo realističan. Max Ponto, možeš da dovedeš zvezde. Dođite! Bez veze. Joj. Bez veze. A Dag, ne zadrživa je hladno. Naprotiv, Glorijana, ja smatram da je užasno toplo. Ne može da se diše. Kamera, Snimamo! akcija! Zanslus, je ti jasno šta se dešava? Ali jahta Ekt, kocka je bačena. A gdje smo? U kojoj zemlji? Slušaj, Zerus, sada treba dobiti ovu trku dvokolica. Ne smemo da ih pustimo da prođu. U scenariju piše da vi ostajete napred. Ali kako smo mi zvezde, sve nam je dozvoljeno. Slušajte, kaskaderi, i pustite nas da prođemo. Ovdje svi nešto naređuju. Možda treba poslušati ove patricije zvezde. Kapitulirati nikada. Uzmite ovo, draga. Senci! Ma ko mi je natovario ove ludake? Uspavali su mi 2 zvezde i demolirali dekor. Znači, odmah da otpustiš te kaskadere. Jeste li poludeli ili šta? Ali, građanko, rekla si nam da ne treba da prođu. Ovo je zemlja filma, treba raditi tako da se poveruje. Razumem, film je zemlja u kojoj se pravimo da je stvarno. Tačno, pravimo se. No, odakle vi dolazite? Pa mislim da treba da porazgovaramo svi troje. Ovo je sramota, skandal. Izbacite mi ovu dvojicu ili Gloriana Grant odmah prestaje sa snimanjem. Na sve strane ima modrice. Moj nos koji je osiguran na više od $1.000.000, zamalo da bude slomljen. Bog ta nagra. Dinavog ta nagra, ovo je umetnički izvedeno kod čipka. $100.000, kao u vreme moje slave sa Lornom. Da, toliko sam vam se divio u poslednjoj ulozi sa gospicom Lefebvre. Ne brini, ponovo ćemo biti slavni. Kada vrbi rodi grožđe.
Imaš sreću što imamo iste roditelje. Okupat ću se u magarici na mleku. Donesite mi plin u atrium. Imate nešto da dodate? Uvek je besan kad je gazdarica u Las Vegasu. Ne brini, sad će da gleda jedan od njegovih starih filmova, pa će da se smiri. Zbogom, Cezare! Kleopatra te nikada zaboraviti neće. Zbogom Kleopatra! Cezar te nikada neće zaboraviti. Kako smo bili dobri, Lorna i ja, naročito ja. Kako je Hollywood bio nepravedan sa našim talentom. Ovdje Ringo Rin sa KV7. Evo me sa John Vertigom, vlasnikom najboljih studija u Hollywooda. Trenutno snimamo fantastičan istorijski film Trke dvokolica u Rimu. Hit sa velikim budžetom. A, hit bez mene? Vertigo, ti si bio među onima koji su nas isterali iz Hollywooda. Platit ćeš! Uzeo sam pogrešnu vreću. A, šta? Nisu novčanice od 1000 nego od $1. Nema ni za pun rezervoar. Kretenu, odvratni idiote! Nisi dostojan ni da se pojaviš na filmu. Dođevola, treba mi novac ako hoću ponovo da zauzmem mesto u Hollywoodu. Dina Vuk, sedi. Jao! To ćete naučiti zbog tebe smije odelo isplekano. Tačno, Ringo. U sefu u studiju se nalazi $1 milion za plaćanje 100 glumaca i tehničara koji rade na filmu. Šta? $1 milion? Uradit ćemo kao jednom od mojih najboljih filmova, Cezarova osveta. Očučali smo se Oskara, Lorna i ja, naročito ja. Romula mi, to ti je cijela naša istorija, Zazi. Znam da će ti biti teško da poveruješ. Otkad radim na filmu, ništa me ne iznenađuje. Pa me ne iznenađuje ni to što dolazite iz Pompeje koji je pre 2000 godina uništio Vezuv. Znači, ne misliš da lažemo, Zazi? Kad bolje razmislim, ne. Čak mi se i dopada, simpatični ste mi. Doug Douglas će se žaliti na visokom mestu. Dajte mi telefon, zvaću moje advokate. Treba otpustiti Pomoć! Gangsteri su ukrali sef iz studija! A, znam, prave se da kradu. Ne, ovi stvarno čine zabranjene radnje. A nije više film. Ne, ove treba uhvatiti. Inače, niko večeras neće biti plaćena. To je katastrofa. Građanko, mislim da smo pogrešili sa vašim zvezdama. Moj brat i ja ćemo uhvatiti te varvare. Moja plata! Hoću prva da dobijem pare. I ja. To je normalno, ja sam zvezda. Nevaljalci, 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 nevaljalci. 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 Nevaljalci, nevaljalci, ne... Ad honores. Imaš pravo, brate, za slavu. Svašta ćemo da vidimo u Hollywoodu, Merlin. Šta to, Arnold? No, sljedeći put će me pratiti Silvester. Neverovatno, ali tačno. Zahvaljujući kanalu KV7 uvek prisutnom neverovatnoj poteri za zlikovcima.
Rimska dvokolica sa hrabrim kaskaderima o kojoj još ništa ne znamo, osim da su jutros angažovani za novi film Studija Vertigo. A, vidi se. Da, auto skreće. Da li će dvokolica da prođe, prepreku? I evo, dragi gledalci, KB7, heroji kaskaderi filmova Vertigo. Ne znamo ništa o vama. Nikada nas nismo vidjeli u Hollywoodu. Mi smo građani Rima. A, Italijani, naravno. Znači vi volite špagete sa sosom od paradajza. Više crni hleb i medovinu. A jasno, Italijani imaju smisao za humor i beli canto. Znači vi pevate, prijatelji. O ne, kod nas robovi pevaju uz liru da zabave svoje gospodare. Robovi? Budimo oprezni, robovi u ovo doba, užas. Ali robstvo više ne postoji. Građanine, rekli smo ti, mi smo Rimljani i gladijatori. To stručnjaci za trke i uprkos tvojoj ljubaznosti nastavili bismo da jurimo one varvare. Ma ko su ona dva kretena? Šta misle, ko su oni? Odakle su? Ovo neće da prođe ovako kunem se. Napasti legendarnog glumca Ramona Ratapoka. U dvokolici ću da ih vratim u njihovo selo i to još brže od ovoga. Razgovarao sam sa Lornom. Hoće da saznam ko su one dve budale. Evo je žena velika Lorna Lamfer ima pravo, Ratapok, treba se paziti. Pa Donja Praksina, šta vidite? Vidim, nebo plavo kao zur, sunce jarko, vidim zlatlo i stubove, vidi gore bele kao sneg. Toge, film! Konačno ćemo Lorna i ja postati najveće zvezde Hollywooda, naročito ja. Do prijatelja, možda do brata i do prva doba, iz daleka, iz Italije, si iz Roma. Iz Rima? Znači oni kaskaderi su govorili istinu. O, vidi vreme, da, neko daleko vreme, jednu drugu epohu. Koju? Staru, vrlo staru, ta dvojica dolazi iz antičkog Rima. Čekaj, ti mi daješ $300. Dođeš mi 300. Ti si sve skuplja, Lorna će da pobesni. Moje divno imanje. Hrabri ti na buk, hajde, Tanagra. $1.000.000 su naši. Ona dva glupa kaskadera su nule. Da su me samo vidjeli u Ben Huru. Napred i na buk. Auris sacra fames. Da. Centurioni, moj brat ti kaže auris sacra fames. Neutoljiva glad za zlatom. Ovi zločinci su za zatvor. Sa okovima na nogama, za vodu i suvih... Ustajte, gotovi ste veselnici. Bravo, kaskaderi. Kaskaderi? Opet? Mislim da u ovom kraju tako zovu gladiatore. Oružani napad, to će vam doneti najmanje 20 godina zatvora. Ti to veruješ, podmetni crve? Ovo je privatni posjed. Ja sam na svom posjedu. I niko nema pravo da prolazi ovuda. Konačno su shvatili. Hvala, gazda. Ajde, jedno kupanje će nam osvežiti mozak. Zovemo sindikat. Zvaćemo. Ajde, Ne. Zabranit ćemo im da se vrati. Neka se vrati. Neka se vrate.
Ako John Vertigo ne plati Glorijanu Grant, iskopat ću moći. Prijatelji, smirite se, sve u redu. Ovi hrabri momci su upravo vratili šef u studio. Svi ćete dobiti plate. Prvo zvezde. U ime cijele ekipe koja nikad nije sumnjala u vas, hvala vam. Ave Cezar. Trebalo bi malo da prekineš sa latinskim izrekama. U ovom gradu ih uopšte ne razumeju. Prijatelji moji, dobit ćete nagradu od $1000. Usred, kako se zovete? Zerus i Zanzibus, na usluzi građanine, tribune. Šta? Izvinite, nisam razumeo. Da, ovi kaskaderi se zovu Zero e Zanzibar, a ja ću biti srećna da ih zadržim u mojoj ekipi kaskadera. Što se tiče hrabrosti, vi ste asovi. Možete da ostanete u Hollywoodu koliko hoćete. Zašto si nam promenila imena, građanko? Nemojte da se ljutite da ih modernizujem. Ovdje u Hollywoodu vole zanimljive nadimke. Dok ne nađemo način da se vratimo u našu zemlju, hvala ti što si nas primila u tvoju pokretnu kočiju, Zazi. Slušajte, imam ideju. Treba da preživite u ovom nepoznatom svetu. Imate talenta, ničega se ne bojite. Udružit ćemo se i postati najtraženiji kaskaderi Hollywooda. A ja sam upravo smislila naše ime. Triput Z. Triput Z. Triput Z. Triput Z. Triput Triput Z. Naći ću te proklete kaskadere i ukrašću njihovu tajnu. Tako ću ponovo postati kralj Hollywooda. I Lorna, ali naročito i ja. Treba da vam nađemo novu odeću i da vas oslobodimo tog štita. Ne, to je Belzonius, sveti štit. Jedina uspomena na našu prošlost. A instinkt mi govori da nije slučajno u ovom našem putovanju.